Radiš određeno, ovo nema. Pravda za Davida. Da, i treba vam, kaže, Da. Poslao mi za neku poruku, ja čitam. Če si rođu, kako ću? Dobro, hvala na pitanju. Kako si, ja prišao pisali novu, kako je sve. I da je uzmutio. Hvala, sad sam i ručao i kapao. Ajde. A ima, nemoj baciti. Da. Ja ne gledam neko što odskladala sam. Ja prije 5 minuta završim da... Good. Da, idemo poješ. Ma, kasnije. Stoji. Da, njemu. Jesi ti spremio za petak? Si spremio za petak? Ja sam spreman što se tiče samo za slobodan dan, a sve ostalo, kako bude. Ja koliko sam razumio, taj slobodan dan ti onako hoćeš, hoćeš. Kad? Minuta, 2 minuta. Razumio, hoćeš se neće. Ne, nije. To je drugi projekt, ja sam na moj ostaje. Ja sam mislio da će još učiti, jer ja kad sam bio, dvojica se penjala. Policija provodi komunalna policija, je čisto... Gdje ti je najmalo? Vozi smeća. Kašli različava. Ima još na mjestu. Kako si znaš? Da bi ja znao Ona dva tamo. Ne znam, Ona dva tamo. A oni prefar. Tamo ima kasar. Sad su malo pomakla, jel da? Zato i pitam, ako kod tebe ne uzmem pa da idem. Tamo je stanova. Na rožnicu kolo.
Tudi bombon, čokoladca. Radla i druga. Tad sam ponudio, ti prihvatio, samo zraka malo kasnije. Šta ti tamo poradi? Šta je mama? Nakon 30 godina se igrale sve bole. Sam kasnije čuo. Peče. Odrasti u mome kraju, teško je, sve što radiš grešto je, biti často sve što je, ali shvati od ulice, ne možeš pobjeći, svaki put će te stići problem, ali veći samo najjači prežive, a njih je malo, čuju se sirene vrate, srce mi je stalo, ali to je već ovde, posle ovo normalno džuksi kruže, hapse mi usplavimo igru, pomolaka, prašina se slegne, kraj postoji još gori, manjko par minuta opet, mobitel zvani ako ne znaš igru, progutat ćete noć, jer ovde vrate samo, diler ima moć, ne osjećam se više kao ista osoba, zgadio sam se sam sebi, a kako i ne bi, uzimaš gotivu da smakne realnost, kada si trijezan da dohvatite stvarnost, osuđeni na propast, od vremena davnoga, stalno smo u nebu bez ikakvog razloga, ali ne znamo da smo to dotakli, osjeća da smo na vrhu, a nismo se pomakli, ucaramo se stalno, po istim blokovima izlaznanje vrate samo, u manim blokovima izdavica, s problemom u glavi, sa samagenim ciljem i umom na travi, adolescent bez cilja u životu, prodaje paketiće da zaboli sotku, ali ovaj put je jednosmjera ulica, ili nešto sladog ili te dočeka sudica. Da neću daleko stići, jer sam ja samo pijun. U ovoj priči ne idem nigdje, načinio sam štetu, ja sam samo još jedan klinac u getu. Izgleda da neću daleko stići, jer sam ja samo pijun. U ovoj priči ne idem nigdje, načinio sam štetu, ja sam samo još jedan klinac u getu. Gurat ćemo kroz ovaj geto, ali meni kao da je sve jedno, je ništa geto ljubavi, nije vredno, ljudi izlače iz tebe samo ono najgore, opeh im na licu kada vide tvoje padove, unište ti snove pa te onda kao vole, da takve ljude nek stvarno zabole, gledam uz spomene kak sam bio dijete, i skontam koliko te ulica sjebe, otkinijete i od tebe pa najebeš, iz vas stranja zbog poštovanja, pa je ljubav za život od sve, manja jeste da je gotivan život, ali ima i svojih mana, izgubio sam brata, bolesna mi teta, samo čekam da mi spred pokuca na vrata, i nema dana kada u glavi nije marihuana, jer mi je duša za njom gladna, i ovdje je svako dotakao, pakao, rijetko god da nije proplakao, prolaze godine, ali ništa se ne mijenja, iza svih godina ostaje samo sjenka, bitno je da se hop pura, jedna ljubav za sve kojima je život ova kultura, neću da spomenem, ne želim da umrem, ovako bez jedan u zemlji da trunem, ali barem sam na ulici skontao šta je ljubav, i našao prvog pravog druga, i nije bitna bilo koja priča druga, moj grad Banja Luka, neću da ga minjam, jedan je ovaj grad samo jedan. Da neću daleko stići, jer sam ja samo pijun. U ovoj priči
Kako ste? Moje društvo, još u gimnaziji, pričala sam ja sa njima. Kaže, oni mi živi samo za cilj. I stariji UNESCO, nešto je poginuo u autu, on je bio umri, on je bio Ja sam završila uživo, a samo crno, ja gledam uđem da vidim, ja idem različiti. Moram na selo, neko je to pomenuo. Ovaj Drveč. Ovo je super program, jer je to meni danas isto zapalo. Nemam.